Kad sam pošao kući, kad sam čekao prevoz na stanici, kolima su bile neka dvojica čoveka prošli, kako se zove, tad je bilo crveno svetlo, auto je bio kratak, crni, ovaj koji voze, on izašao iz kola i udario me, a ovaj unutrima je bio mrtav ladan i posle je taj koji me udario ušao u kola i pobegao. On inače voli da nosi razne dresove i majice, tako da ništa, niko do sada nima nikakve problema, ali se ispostavilo, pošto su još jednog dečka kasnije napali, da je to verovatno bio razlog, ili taj drugi dečak nosio obeleže Crvene zvezde, on je dobio flašu u glavu, znači malo je prošao teže nego Dušan. Osim je modrice na oku, Dušan na sreću nema drugih povreda, ali je incident prijavljen policiji u beogradskom naselju Mirjevo, gde se napad i dogodio. Naši sagovornici kažu da je policija čitave noći tragala za napadačima koji su iz čista mira napali dvojicu momaka jer im se, kako se veruje, nisu dopali dresovi koje su nosili. Napadači ipak do sada nisu pronađeni. Dušan je inače 22-godišnjak sa smetnjama u razvoju, koji se od prošle godine bavi tekvondom, a za 3 dana predstavljaće Srbiju na Evropskom prvenstvu u paratekvondou u Poljskoj. Ja bih volao da se na neki način Dušan, što bi rekli, revanšira tim huliganima s nekom medaljom.